Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj koji se desio u jednom malom mestu na severu Kosova, u blizini Kosovske Mitrovice i zove se Zubin potok. Kada sam uzeo ovaj slučaj da radim, bio mi je baš onako interesantan i jedan je od onih koji me posebno iziritiraju, a reći ću vam na kraju zašto. Jer generalno mi moramo nešto menjati i u našem zakonodavstvu i u kompletnom sistemu ako hoćemo da opstanemo u ovim ludim vremenima koja, nažalost, postaju sve luđa i luđa. I da počnemo sa pričom koja je baš onako čudna. Priča počinje 9. marta 2015. godine u Zubinom potoku. Zubin potok je jedna mala opština koja pripada Kosovskoj Mitrovici. To je znači sever Kosova i slobodno mogu reći ljudi imaju onaj palanački mentalitet. Svi se znaju između sebe, poštuju se, tačno znaju ko je učitelj, ko je sveštenik, ko je recimo na nekom fakultetu, da li u Beogradu, da li u Kosovskoj Mitrovici, da li u Nišu ili negde, i prema tim ljudima ima se poseban odnos i posebno poštovanje. Taj kosovski mentalitet ima još uvek onaj duh tradicionalizma u sebi. I tamo kada je neko poštovan, znači da je to zaista zaslužio. A mi ćemo večeras pričati upravo o jednoj mladoj, prelepoj ženi koja je bila jako poštovana ne samo u Zubinom potoku, nego i u Kosovskoj Mitrovici i slobodno mogu reći u celom severnom delu Kosova, pa i šire. A o kojoj je zapravo gospođici reč? Reč je o Dušanki Andrejević, rođenoj 1986. godine u opštini Lipljan, koja je zapravo lekar u domu zdravlja u Zubinom potoku. Dušanka je rođena u porodici Andrejević kao 5. dete. Zapravo bila je 5. ćerka svojih roditelja koji se zapravo zovu Radmila i Ratomir. 1999. godine Dušanka se sa roditeljima i sestrama seli za Niš. Neke sestre su se udale, neke su studirale, a roditelji su kupili stan za njih i za Dušanku. Dušanka je inače upisala medicinski fakultet u Kosovskoj Mitrovici. To su divni ljudi koji su želeli izgleda po svaku cenu da imaju sina i eto dobili su 5 prekrasnih i prelepih ćerki. Kada je rodila svoje 5. dete, za koje su očekivali da će biti sin i da će se zvati Dušan, znači kada su dobili 5. ćerku, dali su joj ime Dušanka. A majka je od Srpske pravoslavne crkve, kao žena koja je rodila 5 dece, dobila zlatnu medalju majke Jugovića. I Radmila je dobila taj orden koji je namenila da jednog dana isti pokloni svojoj ćerki Dušanki. I sve ju je zvala sine, za razliku od drugih ćeri koje je zvala ćero i tako dalje ili po imenu, ona je Dušanku zvala sine, a to je radio i otac Ratomir. Sada, kako ide vreme, pošto je ona najmlađa, one starije su završavale neke škole, udavale su se i stvarale svoje porodice. I naravno, udavale su se preko tih starih načina upoznavanja i mnoge su otišle put Srbije. Ne ono trbuhom za kruhom, da bi stvarale porodicu iz ljubavi sa ljudima koji su bili preporučeni, da li od strane familije, da li od strane nekih drugarica ili tako, ali obično to se tako radi, pogotovo ti ljudi sa Kosova su poznati po tome da imaju još uvek stare vrednosti, koje, nažalost, polako se gube u drugim krajevima Zapadnog Balkana. Sada, najmlađa Dušanka, ona je obožavala svoje sestre i kad god je imala slobodnog vremena, išla je da ih obiđe. I šta se dešava? Dušanka je bila
odličan đak još od osnovne škole. Počinje, znači, osnovnu školu u Zubinom Potoku, ali 8. razred upisuje u Leskovcu. Završava sa odličnim uspehom i u Leskovcu upisuje prvu godinu srednje medicinske škole, da bi tu istu školu kasnije nastavila u Nišu. I šta bi drugo devojka sa srednjom medicinskom školom i sa prosekom od 5,00 uradila nego da upiše medicinski fakultet. I mogla je Dušanka da upiše medicinski fakultet na Niškom univerzitetu, ali ona je odlučila da upiše medicinski fakultet u Kosovskoj Mitrovici, koji je završila sa prosečnom ocenom 10. Dušanka je u toku studija upoznala jednog drugog studenta koji je studirao arhitekturu, a njegovo ime je Nemanja Vićentijević. Nemanja se nešto nije baš dobro snašao na fakultetu, nije mu išlo kako treba, stalno je nešto odlagao, te sada ću da polažem, te sada ću da krenem malo ozbiljnije da učim i sve tako nešto, i na kraju nije završio fakultet arhitekture. Njegovi roditelji su bili razočarani zbog svega toga, zbog tog lošeg njegovog školovanja, međutim on se nešto nije baš previše opterećivao time. Kada je ostavio fakultet, on je otvorio automehaničarsku radionicu, a pored automehaničarske radionice, kako to sada obično biva, i perionicu automobila. I to mu je dobro išlo. Njoj ništa nije smetalo što je našla dečka automehaničara, mada moram da kažem, znajući mentalitet ljudi sa Kosova, obično oni imaju onu staru izreku: oficir neka drži oficirsku, lekar neka drži lekarsku, pop neka drži popadiju i tako dalje. Šta hoću da kažem? Svako se ženi i udaje po esnafu, iz koga pripada. Ja apsolutno razumem te ljude koji školuju posebno omiljenu 5. ćerku za lekara, da maštaju o tome da će ona na fakultetu gde sada je prijavila i specijalizaciju, da će pronaći nekog mladog lekara. Mislim da je to normalno razmišljanje nekih roditelja. Kako su oni sada prihvatili njenog dečka, koji je automehaničar i koji se zvao Nemanja Vićentijević? Ja mislim da ga roditelji baš dobro nisu prihvatili i da nisu baš bili srećni izborom partnera, odnosno mladića, sa kojim je počela da šeta Mitrovicom. Jer, moram da vam kažem, Mitrovica je zadržala te stare tradicionalne vrednosti koje nestaju u drugim delovima Srbije, pa i okruženja. Kada devojka počne da šeta Mitrovicom sa nekim mladićem, to zna cela Mitrovica. Znači, ako ste samo seli sa nekim mladićem da popijete piće i da se ispričate s njim, već počinju da se pričaju neke priče: aha, ovi nešto su u šemi, neko ih je spojio, ko ih je spojio, iz kakve familije taj momak, čime se bavi i tako dalje. Tako da su roditelji Dušanke saznali odmah ko je Nemanja Vićentijević, iz kakve je porodice, jer kao što sam rekao, on je mlađi godinu dana. Sada, da li su bili lep par, da li nisu bili lep par, mladi ljudi, po meni su svi lepi. Dušanka je bila prelepa. Na 3. godini fakulteta, ako je njoj dobar, dobar je i meni, sigurno su bili lep par, a sada to što se on odmah nije dopao njenim roditeljima zato što je mehaničar, to je neka druga priča. Prolazi vreme, oni se sviđaju jedno drugom, jer da se nisu sviđali ona njemu, on njoj, ne bi ostali u vezi punih 6 godina. Oni se zabavljaju sve do 2013. godine. Baš tada, te 2013. godine, Dušanka je završila i specijalizaciju i zaposlila se kao lekar u medicini rada u Kosovskoj Mitrovici. Međutim, po potrebi, Dušanka ide i u druge domove zdravlja gde je potreban lekar medicine rada. Tako da je ona u jednom periodu dobila i raspored da radi i u Zubinom Potoku, radila je ona i u Leposaviću, radila je svuda gde treba. I šta se dešava dalje? Baš u tom periodu 2013. godine Dušanka je
odlučila da preseče vezu između nje i Nemanje. A zašto? Zato što je ovaj momak imao problema sa narkoticima. Bar tako pišu Novosti. I naravno, Dušanka kao lekar, ona je primetila da njen voljeni Nemanja ima taj problem. Pokušala je sigurno da mu sugeriše savetima, ali to obično kod tih ljudi kada počnu da koriste te nedozvoljene supstance, ništa ne vredi, nažalost. Onda oni zaborave i na ljubav i na sve i Dušanka donosi po meni ispravnu odluku. Prekida tu vezu. 2013. godine ona prekida tu vezu upravo kada je i završila specijalizaciju, kada je počela da radi i u Zubinom Potoku. Radi ona sve, planira da i doktorira na kraju krajeva, da počne da radi kao profesor na medicinskom fakultetu. Najverovatnije da je planirala da nađe i nekog normalnog mladića, da započne život. Kao prava žena. Ima 27 godina i lekar specijalista. Dobru platu, ima svoje ja. Najverovatnije da roditelji počinju njoj da sugerišu da se ona prebaci i da počne da radi ili u nekom kliničkom centru kao što je Niški klinički centar ili možda Beograd, Novi Sad, jer svuda su oni imali svoje rođake, ali nekako su najviše preferirali Niš. Zato što su njihove dve ćerke bile udate u tom gradu. Pa na kraju krajeva napravljen je i jedan od najsavremenijih kliničkih centara u Srbiji, u tom gradu. I lekari se uvek traže. Tako da je sigurno otac Ratomir rekao: "Ćero, seli se ti za Niš, pravi se novi klinički centar, bit će potrebni lekari." Na kraju krajeva ima puno tamo naših koji žive i rade u Nišu, posebno ima i puno lekara koji rade u njihovom Niškom kliničkom centru. Naći ćeš sebi neku priliku i sigurno da je čovjek i bio i u pravu, ako je tako nešto rekao. Sada, bez obzira što je otac Ratomir imao najbolju nameru prema svojoj najmlađoj ćerki i na kraju krajeva prema svojoj ćerki i doktorki, ona nije slušala te savete ni oca, a ni majke. Ona je htjela da ostane u Kosovskoj Mitrovici i neretko je išla u najudaljenija naselja, pa čak tamo negde gde je samo jedna kuća sa nekom staricom koja je ostala. Ona je išla kako bi ukazala pomoć toj ženi, rizikujući neretko da prolazi kroz neka albanska mesta koja nisu bila prijateljski nastrojena prema ljudima koji su srpske nacionalnosti. Bar kako pišu ljudi iz štampe, iz Novosti, iz Kurira i drugih novina, ova devojka je rizikovala da ode u ta udaljena mesta kako bi spasila nečiji život. Volela je adrenalin i volela je ljude. Volela je ljudski život. Ona je zbog toga i odabrala plemeniti posao lekara. Naravno, lekar ne uzme torbu i ne zaputi se tamo na neki udaljeni salaš ili neko selo u nekoj nedođiji kako bi ukazala ona kao lekar pomoć nekoj ženi ili možda nekoj porodilji koja se porađa u tom trenutku ili svašta nešto. Ona uvek mora da ima svog saborca, odnosno saputnika koji ide sa njom, a to je obično vozač hitne pomoći. I to su obično oni mladi momci koji su najhrabriji i koji se upućuju u ta najudaljenija mesta i sela po Kosovu. Dušanka je putovala uglavnom sa jednim Dejanom, koji ne da je bio samo hrabar, nego je bio i lep mladić i bio je momak i vozač hitne pomoći. I on je uvek hrabrio svoju lekarku Dušanku: "Duko, nemoj ti da se plašiš ništa, dok sam ja živ neće tebi faliti ni dlaka sa glave." I to je sada Dušanku oduševilo. Ima vozača koji je hrabri, koji je mlad, lep i koji je spreman da zbog nje da i svoj život. I naravno, žensko srce je zaigralo baš onako kako treba. Oko je pogledalo to lepo mlado muško lice i Dušanka se zaljubila. Ispravna priča. Zaljubila se u svog kolegu, vozača hitne pomoći. I zaista je
počela jedna veza koja je potrajala pune 2 godine. Bilo je tu i raznih opasnosti i raznoraznih situacija, bilo je tu adrenalina, ali boga mi najviše ljubavi. I Dušanka i Dejan su odlučili da započnu zajednički život. Naravno, Dušanka je jednom prilikom kada joj je majka rekla, pa dobro što ne tražiš sada recimo premeštaj pa idi pređi za Niš, eto mama moram nešto da ti kažem. Ja sam zaljubljena ozbiljno u Dejana, u vozača hitne pomoći sa kojim radim i ja planiram da se udam za njega i da mu rađam decu. Majka kada je to čula, njoj je krenula suza niz lice, ali to je bila suza radosnica. Ona je bila oduševljena što ćerka odgovara tim tonom. Ja hoću da se udam za čoveka koji me voli, koji radi sa mnom i hoću da mu rađam decu. A s obzirom da imam tvoju genetiku, ima da mu rodim i ja 5 dece, jer želim i ja ne samo od tebe da dobijem onaj orden majke Jugovića, želim da i meni arhijepiskop pokloni orden majke Jugovića. Želim i ja da budem majka Jugovića kao i ti. I na kraju krajeva, ako to bude Dejan želeo, rodit ću mu ne 5, nego 9 dece. I sada, kako to samo majke znaju, ona je tu radosnu vest prenela i ocu Ratomiru. I otac Ratomir se rasplakao i bio je srećan, presrećan, što će na kraju krajeva njihova Dušanka ostati u njihovom mestu i eto, neće se oni seliti iz svoje kuće nigde. Njihova kuća će biti puna dece, veselja i radosti. To su otac Ratomir i majka Radmila zaključili. I rekli su, neka je deci sa srećom, prenesiti Radmila slobodno Dušanki, neka dođe Dejan sa roditeljima da isprosi Dušanku kako je to red i običaj ovde kod nas i mi ćemo to blagosiljati. I kuća je bila puna radosti, sve je to obećavalo. Međutim, to što se sviđalo roditeljima, nekome se baš i nije dopalo. A kome se zapravo nije dopalo? Pa nije se dopalo Nemanji, koji je u Dušankinim mislima zapravo bio daleka prošlost, samo neka uspomena iz studentskih dana. Međutim, kod Nemanje to nije bilo tako. Nemanja je u sebi gajio nadu da će se njemu Dušanka vratiti i da će on porodici prezentovati svoju suprugu. Evo, ja imam za ženu doktorku. Ali nigde na Balkanu nije to tako nešto zvučno i bitno što se titule tiče kada se neka devojka udaje ili kada se neki mladić ženi kao na Kosovu. Oni se hvale, mi sada dovodimo u našu kuću doktorku i naši prijatelji su recimo doktori ako su doktori ili tako dalje. I to sve to tako funkcioniše. I sada, zamislite za Nemanju, koji je godinama pričao, 6 godina je pričao, a možda i ove 2 nije hteo da prizna da više nije u vezi sa Dušankom. On 8 godina priča svojoj familiji kako će u porodicu dovesti doktorku. Iako ona nikada nije pristala da se uda za njega, niti on nju na kraju krajeva nekad zaprosio. Međutim, kod Nemanje to nije baš bilo tako. On je imao očigledno neki veliki problem i sam sa sobom, kao što sam rekao, a očigledno i sa roditeljima. Jer njega su roditelji sigurno već počeli da doživljavaju kao propalicu, pre svega zbog onih problema sa nedozvoljenim supstancama, a sigurno su počeli da ga doživljavaju i kao lažova. I sada je on tom ženidbom sa doktorkom hteo da nadoknadi sve te neke falinke koje je imao, a imao ih je, u smislu, evo, doveo sam vam u kuću doktorku. I verujem da bi to za njega bio bingo kao da je dobio 7 na lotovu. Međutim, kada je Dušanka Nemanji rekla, Nemanja, zaboravi tu priču, imaš od mene pedalu, ne želim sa tobom da imam ništa u životu. Jer
apsolutno me nisi ništa slušao. To što si bio mehaničar meni apsolutno nije smetalo. Ja sam mislila da ćeš ti da otvoriš mehaničarsku radnju, da ćeš biti koristan. Ti koristiš te supstance koje koristiš, za koje sam ti ja rekla da moraš da ih ostaviš pod hitno i da moraš na lečenje. Ti ih koristiš i dalje. Ja ne planiram da rađam svakoj decu. I mislim da je doktorka bila u pravu. Tako treba da postupi svaka žena. Ako imate kome, rodite mu i 10 dece. Ako nemate kome, nemojte rađati ni jedno dete nekoj propalici, jer samo pravite još jedan problem preko. Sada, Nemanja to nije mogao da prihvati, jer te osobe koje su takve kakve je one misle da su najpametnije i da će rešiti to nekim ubeđivanjem i nekim izglađivanjem te situacije, sve u svoju korist. Ali, kada se radi o školovanim ženama, to ne ide baš tako lako. Na kraju krajeva više ni po najzabitijim tim selima ne žive one seljanke koje ne znaju koliko je 2 i 2. Prošla su ta vremena. Sada su sve na društvenim mrežama, bez obzira da li žive tamo na Šar planini ili negde, ili na Manhattanu, sada su sve u toku svih zbivanja. Svet je postao jedno malo selo i sve su sada žene onako svetski i baš ispravno obrazovane. Kao da su sve rođene u Milanu ili Parizu. Većina žena neće rađati sada nekome decu ako on nema svoj posao, svoj auto ili recimo neku egzistenciju koja garantuje opstanak te buduće mlade porodice. I to je po meni ispravna priča. Bez obzira koliko god to nekome nije pravo, to je sada u ovim nemirnim vremenima najbitnije. Zdravlje i sigurni posao. Tako je i u životinjskom svetu. I to je na kraju krajeva i urođeno ženama iz prirode da traže nekoga ko je alfa mužjak i ko je uspešniji, da bi sa njim oformile zajednicu. Znači, ova žena nije tražila nekog vrhunskog hirurga koji operiše oko, mozak ili već ne znam šta, nije tražila nikakvog Frankensteina, ona je tražila normalnog čoveka i našla ga je. I nije joj trebao nikakav Nemanja koji je još uvek u eksperimentisanju sa narkoticima i koji ne garantuje nikakvu sigurnost ni sebi, a kamoli njoj i dečici koja su u planu da se rađaju. Međutim, Nemanja je uporan. On počinje navodno i da šalje neke poruke, te kada radiš, te imam s tobom da obavim razgovor, te svašta nešto, i gnjavi svakog dana ovu jadnu, lepu i uspešnu devojku. A ona je puna i svojih obaveza i rešava tuđe probleme i na kraju krajeva spasava tuđe živote. 8. marta 2015. godine imala je jednu strašnu intervenciju u Zubinom Potoku, jer jedan dečko koji je imao samo 9 godina krenuo je da peca na meni malo čudan način u već nabujalom kanalu koji ide kroz centar Zubinog Potoka. Tada je bio još uvek sneg u Kosovskoj Mitrovici i okolini, pa i u Zubinom Potoku, i on kreće da peca na kanalu kako bi upecao pastrnke u mutnoj vodi. Ne znam od kada se pastrnke pecaju u mutnoj vodi. Pastrnka i klen se pecaju u bistroj vodi. Ali ovaj dečkić, za koga svi kažu da je prepametan, da je jako inteligentan, kreće na to pecanje, verovali ili ne, u letnjim papučama, po onoj bljuzgi, i odlazi do tog kanala, tamo se okliznuo, pao je u nabujali kanal i dok su ga komšije izvukle i pokušale da ga spasu, za ovog dečaka više nije bilo sreće niti nade da on može biti vraćen u život. Međutim, ljudi su, verujući da ipak postoji trunčica nade, ovog već skoro mrtvog dečaka odneli u dom zdravlja u Zubinom Potoku. Upravo kada je bila dežurna Dušanka. I Dušanka je dala sve od sebe
da ovog dečaka vrati u život, jer ga je znala kao veselog dečkića iz komšiluka i koji joj je uvek rekao dobar dan kada je sretne. I znala je i njegovu majku, znala je i njegovu braću i sestricu. Znala je da je to porodica jedne samohrane majke koja je izdržavala 4 dece. I pokušala je na sve moguće načine da spasi ovog 9-godišnjeg dečkića, ali je on, nažalost, umro. I to je strašno potreslo Dušanku. Zvala je čak i svog pretpostavljenog, odnosno direktora iz Mitrovice i zamolila ga je za jedan kraći godišnji odmor. Jer je bila jako potresena ovim događajem. Pogotovo kada je došla majka, kada je počela da čupa kosu i kada je rekla šta mu bi da ode da peca, jer rekla sam mu da upravo pečem pitu i pečenicu jer me je oduševio jutros, počeo mi je tako dan što je ušao, izljubio me je i rekao je mama, evo ti buket ruža koji sam kupio specijalno za tebe i srećan ti mama 8. mart. I ona kaže ne pamtim kada mi je neko poklonio buket ruža, eto to mi je poklonio sin i ne mogu da prihvatim sada da već za sutra ili preko sutra treba da ga stavim u crnu zemlju. Dušanka je bila posebno potresena ovim događajem, tražila je slobodne dane i direktor je rekao odradi molim te još 2-3 dana i dobit ćeš 2 nedelje odmora, jer te apsolutno razumem. I naravno, Dušanka dolazi 9. marta da odradi noćnu smenu, došla je u 20 časova, a posle tog dežurstva trebala je i onako da ima 2 slobodna dana i posle toga godišnji odmor. Planirala je da poseti svoju sestru u Nišu i ni manje ni više nego da ode sa svojim verenikom Dejanom, kako bi ga predstavila sestrama. I naravno, kada se dolazi u noćnu smenu, šta je početak noćne smene? Pa naravno kafa. Pita se sestra da li ima neki hitni slučaj, kaže nema hitnih slučajeva, ajde da popijemo kafu. I dok je sedela sa koleginicama i sa medicinskim sestrama u lekarskoj sobi, ušla je jedna sestra i rekla je Dušanka, tražite bivši dečko Nemanja. Nije bilo Dušanki drago kada je to čula, rekla je pa dobro šta sada on hoće, pa kaže ne znamo, deluje kao da ima nešto važno da ti kaže. I u tom trenutku Nemanja se pojavljuje na vratima lekarske sobe. Kada je on ušao u lekarsku sobu, sve koleginice Dušankine, one su ustale i izašle su sa ubeđenjem da imaju nešto važno da pričaju. I kad su izašle vani, one su odmah čule da je nastala svađa između Dušanke i Nemanje. Najverovatnije je Dušanka rekla, pa dobro šta ti sada hoćeš od mene, zašto si došao na posao da me uznemiravaš, jer sam ti 100 puta rekla da sa tobom više ne želim da imam ništa. Ali Nemanja, mislim, čovek koji ima svog podstanara zbog tih narkotika, ko zna šta je on umislio u svojoj glavi, on je rekao, slušaj, ja sam muškarac ovde, zna se ko odlučuje ovde u Kosovskoj Mitrovici, šta žena treba da radi i šta je dobro za nju. Neko ko je čuo tu svađu, on je pretpostavljao da je najbolje da pozove policiju i to je i uradio. I policija je rekla da dolazi za 5 minuta, znači radi se o kosovskoj policiji. I sada, u tom trenutku, i ne znajući, znači Dušanka da je neko pozvao policiju, ona izlazi sa namerom da ode do svoje ordinacije. I ulazi u svoju ordinaciju, ali Nemanja ide za njom. I kada je ušao u ordinaciju, sestra mu je sigurno rekla, alo, gospodine, pa ne možete ovde, treba sada da uđe pacijent. On se izdrao na onu medicinsku sestru koja je istrčala napolje. A kada je Dušanka to videla, okrenula se, izašla je i ona vani. U tom trenutku bilo je svega par žena sa malom decom koja imaju temperaturu. Šta se dešava? Nemanja prati u stopu Dušanku. Ona počinje da viče na njega. U tom trenutku na ulaznim vratima doma zdravlja pojavljuju se 2 policajca. I kažu, ovde ima očigledno nekih problema. O čemu se ovde radi? A Nemanja, da li pod uticajem psihoaktivnih supstanci,
ili straha od policije, ne znam iz kog razloga, a najverovatnije je imao strah od policije sa razlogom, a vidjet ćemo i zašto. On se okreće i počinje da trči i viče policajcima: nemojte mene, ja nisam ništa kriv. I pokušava da prođe kroz jedna vrata za koja je mislio da vode u dvorište. Međutim, ta vrata su bila zaključana i kada je on udario u zaključana vrata, on se okreće i iz svog desnog džepa od jakne vadi pištolj. Repetira ga i ni manje ni više puca jedan metak Dušanki u stomak. Pred policijom i sada u tom trenutku policajci, ja ne znam kako su reagovali, ne znam na kraju krajeva ni ko radi u kosovskoj policiji i ne znam kako oni reaguju kada dođe do takve situacije i kada je potrebna intervencija, ali kada neko u nekoga puca i dalje drži pištolj u rukama, postoje sve zakonske osnove da se upotrebi oružje. I da se to desilo u Nišu, Beogradu ili u Novom Sadu, gdje bi interventna došla na poziv nekog iz bolnice ili iz doma zdravlja, sigurno bi ga policajci ustrelili bez upozorenja. Jer je postojao zakonski uslov da upotrebe oružje, prisustvuju egzekuciji na javnom mestu. On je faktički uradio teroristički čin. Ubija doktorku na njenom radnom mestu. To je terorizam. I ja ne znam kada će naše zakonodavstvo i zakonodavstvo iz regiona da svaku javnu likvidaciju proglasi terorizmom i da se sudi kao teroristički čin po najstrožijoj kazni. I ja ne znam zašto ovi ljudi nisu intervenisali na drugi način, ali najverovatnije da je ovaj pretpostavljam, urađeni mladić od straha došao sebi, bacio je pištolj i podigao je ruke. Policija ga je svezala, priveli su ga u policijsku stanicu. Policija je prilikom hapšenja i pretresa Nemanje u njegovom džepu pronašla i oproštajno pismo. On je najverovatnije planirao da digne ruku na sebe. Naravno, odmah medicinske sestre i lekari su pokušali da ukažu pomoć teško ranjenoj Dušanki. Ona je samo rekla: izgleda da me je smrtno pogodio u stomak, i sklopila je oči. Odmah je ubačena u vozilo hitne pomoći i javljeno je dežurnom hirurgu u Kosovskoj Mitrovici da stiže hitan slučaj za operaciju. I tako se i desilo. Međutim, nažalost, Dušanki nije bilo spasa. Ona je usput od Zubinog Potoka do Kosovske Mitrovice preminula. Jedan mladi, lepi život jedne mlade, uspešne žene se okončao jednim suludim gestom jednog mladića koji najverovatnije bio pod utiskom nekih nedozvoljenih supstanci. Ubio je svoju bivšu devojku sa kojom je prekinuo vezu pre 2 godine, znači još 2013. godine. Smatrao je da njeno ne zapravo ne postoji i da žena nema pravo da ostavi muškarca, pogotovo ne tamo dole negde na jugu Srbije. I eto, desilo se nešto najstrašnije, i to što se desilo, dežurni lekar iz kliničkog centra u Kosovskoj Mitrovici javio je Dušankinim roditeljima. Na telefon se javila majka Radmila i dežurni lekar je rekao: gospođo, morate da dođete u Kosovsku Mitrovicu, u klinički centar, jer upravo smo pokušali da reanimiramo vašu Dušanku, ali nije joj bilo spasa. Kada je to čula majka Radmila, prosto nije mogla da veruje šta čuje. Ona se samo spustila, sela je na fotelju i rekla je: Rato, molim te, javi se na telefon, vidi, nešto se desilo našoj Dušanki. Jer žena nije mogla da prihvati tako nešto, da je njena ćerka mrtva. Nije ni znala kako je došlo do toga. Kada se sve kasnije to saznalo i razotkrilo, videlo se da zapravo tu više spasa i leka nema. Nemanja je završio u istražnom zatvoru, i to ne u Kosovskoj Mitrovici, nego su ga prebacili za Prištinu, a
što se tiče Dušanke, istražni sudija je tražio da se obdukcija uradi ne u Kosovskoj Mitrovici, nego u Prištini. Dušankino telo je poslato na obdukciju u Prištini i posle određene obdukcije, kada je devojka proglašena mrtvom od strane lekara i kada su pitali roditelje gde žele da odvezu telo svoje koleginice, a njihove ćerke, oni su rekli neka to bude grad Niš. I tako se i desilo. Mlada Dušanka Andrejević, doktorka od 29 godina, prevezena je za Niš, gde je bila prvo odložena u gradskoj mrtvačnici, a sutradan je sahranjena na novom niškom gradskom groblju u porodičnoj grobnici njene rođene sestre. Bilo je prisutno oko 1000 ljudi na toj sahrani, uglavnom su to bili ljudi koji su poreklom sa Kosova, došli su da isprate svoju zemljakinju, koja je doktorka, na posljednji put. Svi su plakali. Bio je prisutan i Dejan. Dejan je toliko bio van sebe da je samo plakao i nije mogao da izgovori ni jednu reč. Govor je održao direktor bolnice iz Kosovske Mitrovice, pozdravio je posljednji put svoju koleginicu i rekao je: Anđele, putuj među zvezdama, tamo gdje ti je i mesto, idi leči neke druge ljude i druži se sa anđelima, jer jesi bila anđeo i na kraju krajeva nisi bila stvorena niti rođena za ovaj surovi i opaki svet. Bila je to tužna sahrana upravo u trenutku kada je u Kosovskoj Mitrovici, odnosno u Zubinom Potoku, sahranjen onaj dečak koji se 8. marta udavio u onom kanalu. Nakon čitave ove priče koja je nastala na osnovu izjava Dušankinih roditelja, pročitat ćemo ono što su izjavili Nemanjini roditelji. Tačnije, njegov otac je dao izjavu za novine Kurir koju ćemo sada pročitati. Dušanki sam bio drugi otac. Ona i moj sin Nemanja nisu bili samo dečko i devojka. Živjeli su u vanbračnoj zajednici. Mnogo mi je teško zbog tragedije, ali sigurno ni blizu kao Dudinoj porodici. Kao porodica želimo da im izjavimo najiskrenije saučešće. Žao mi je što nisam mogao da prisustvujem sahrani, ali nisam mogao njenim roditeljima da izađem na oči. Moja bivša supruga i ja najbolje znamo, jer su Dušanka i Nemanja 5 godina živjeli s njom u stanu. Kada mi je stariji sin doživeo saobraćajnu nesreću 2012. godine, Duda je želela da se odsele. Moj sin je tada zapostavio i brata, paraplegičara, iznajmili su stan i odselili se. 2 godine su živjeli u iznajmljenom stanu. Sve dok mu Dušanka pre nekoliko meseci nije saopštila da se njeni roditelji ljute i da moraju da žive odvojeno dok se zvanično ne venčaju. Oni nisu raskinuli. Bili su u vezi do posljednjeg dana koliko ja znam. Posljednji put sam je sreo pre 3 nedelje. Pitao sam je: Dudo, kako si? Bila je vesela. Pozvala je mene i moju suprugu na kafu. Nije delovala kao neko ko ima problem. Sve je bilo u najboljem redu. Sada posle svega slutim da nisu Dudini roditelji branili, jer oni nikada verovatno i nisu znali da ona živi sa Nemanjom. Pretpostavljam da je ona našla tog drugog momka i da je Nemanja u ponedeljak, kada je saznao, doživeo pomračenje uma. Nisam posetio sina u zatvoru. Trenutno se loše osjećam i ne želim da ga vidim. On mora da odgovara za ono što je uradio. Uništio je 2 porodice. Mada je Dudinoj mnogo gore nego nama. Najžalije mi je što ništa ne mogu da učinim da je vratim. Posle ovoga moramo da se zapitamo: ko je od ovo 2 mladih zapravo lagao svoje roditelje? Da li je to bila Dušanka ili je to bio Nemanja? Ja neću tu osobu da imenujem, ali mislim da je to verovatno bila osoba koja je bila sklona da svojim roditeljima priča neke bajke. Recimo, kako će u roku položiti ispite, kako će na vreme završiti fakultet, ali eto, to se nije desilo. I za takvu osobu period od 2 godine, 2 meseca ili 2 dana praktično su isto. Ja neću precizirati tačno o kojoj osobi je reč i na koju osobu mislim, i na kraju krajeva
iz svega ovoga što sam ispričao, izvucite i vi neki zaključak. Ko bi to mogao da bude? Tužna priča i tragičan kraj jedne mlade i lepe i perspektivne žene. Žene koja je imala nameru da napreduje u svojoj karijeri i da rađa decu, što je malte ne retkost u ovim surovim vremenima u kojima živimo i što je najgora stvar, jednu takvu lepu želju i jedan takav život prekinut je gestom i zločinačkom rukom jednog ludaka koji se nalazi na izdržavanju zatvorske kazne u KPZ-u Priština, koji ove godine ima pravo da piše zahtev za uslovni otpust, jer odležao je 2/3 od 15 godina na koliko je osuđen. O visini njegove kazne ne bih hteo da kažem ništa. Znam da su lekari tražili najstrožu kaznu. Po zahtevu tužilaštva njemu je stavljen član za teško ubistvo, gde je predviđena kazna od 10 do 40 godina zatvora. On je osuđen na 15 godina po tom članu. Sve komentare u vezi ovoga prepuštam vama, koje ću sa zadovoljstvom pročitati, a ja samo mogu reći da apelujem na sve ljude da moramo biti istrajni i da se izborimo da svako ubistvo na javnom mestu bude proglašeno od strane država u kojim živimo terorističkim činom i da za takve ljude ne treba imati milosti. A u čekanju tog zakona ja mogu samo reći još nešto. Stop nasilju nad ženama i stop nasilju svake vrste. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam i volim.